Dobar dan, dobro jutro, klinci i klinceze, dobrodošli na kanal TV Arena Esport i dobrodošli na još jednu epizodu Rocket League, tačnije Rocket League, bože, Rocket Racinga u Fortniteu sa Tekvondo Spaletom. Kao što znate, ja sam sa vama igrao ranked u modu Rocket Racinga, jel? Došli smo do Platinum Keca, ostalo je tu još dosta da se odigra. Ostalo tu još dosta da se desi nešto što treba, da se popnemo još više. Međutim, ono što sam ja video jeste da ljudi igraju ovu igricu na nekom nivou koji je, znači, katastrofa. Ja neću uopšte ni da komentarišem koliko dobro ljudi zapravo igraju. I iskreno malo sam se uplašio sa time što ćemo mi da se popnemo, jel te, u Diamond ili nešto tako, i onda mi kao da igramo taj rank, da pokušavamo da budemo što bolji. S tim da ja znam koliko ljudi zapravo igraju dobro ovaj mod, ja sam se oduševio, ali sam mogao da verujem kad sam gledao na YouTube šta se tu dešava, tako da vidjet ćemo šta će biti i kako će biti. No, elem, za vas najmlađe koji volite da igrate Fortnite, koji volite da igrate možda neku drugu igricu, ja sam recimo neko ko igra Apex Legends najviše, ja sam u toj igrici master. I za tu igricu, recimo, ne moram da brinem toliko koliko brinem za Rocket Racing, tako da koliko želite mene da vidite kako igram Apex Legends, možda vam se igrica zapravo i svidi, možete zapravo doći sa mnom da chillujete, ne morate da gledate toku igricu, možete sa mnom da pričate, komunicirate šta god, možete me pronaći na YouTube kanalu TKD Spale pod ovim imenom i možemo da se družimo. Eto, elem, nisam uopšte pipnuo Rocket Racing, znači ono što hoću da kažem, nisam uopšte upalio Fortnite od poslednje epizode koje sam igrao sa vama, Rocket Racinga. Tako da ćemo mi lepo probati da danas uradimo nešto pametno, da uzmemo neke poene i od sad pa nadalje u svakoj sljedećoj epizodi ne možemo da očekujemo da ćemo uzeti nešto previše poena, bodova i da ćemo se previše popeti što se tiče rankta. Ali definitivno možemo da probamo da budemo među top 5 uvek i da bude taj neki plus uvek tu. 98% boost. Neko će pomisliti da ja ovo znam da igram, a ja pojma nemam da igram ovaj mod. Jao bože, uzimamo i ove boostere. Dobri smo za 900 i dobri smo za prvi boost. Da ćemo ubosti još jednu zelenu, bilo bi lepo. Hvala, još jedna, hvala. Malo smo se slupali, nismo baš to želili, ali dobro. Imamo dva boosta. Idemo u treći. Iskreno, svaku krivinu možete da ispratite u boostu. Ne znam koliko znate, ali kao što možete da vidite. Realno, svaka krivina možete ispratiti sa boostom. Tako da ćemo i ovako nešto da probamo. Da aktiviramo dupli boost možda. Još jedna zelena, još jedna zelena, nemo samo se zakačimo, nemo da se zakačimo, kad nema potrebe da kačimo tu. Imamo još jedan boost, što je top. Punimo drugi boost, bam. Ukoliko ste zainteresovani to da možda igramo nekad Fortnite zajedno, možete zapravo doći na YouTube kanal, Instagram, šta god, da mi se javite i možda nekad napravimo neku epizodu čak gde ćemo igrati, gde ću ja zapravo sa vama igrati Fortnite Rocket Racing ili recimo Apex Legends, nikad se ne zna. Doduše, ja Apex Legends igram na malo većem nivou i onda iz tog razloga je malo teže za Apex, ali što se Fortnite tiče, to ne znam da igram iskreno i tu sam jako prosečan igrač, znam samo da pucam u no buildu i to je to. Tako da mi se javite slobodno i možda možemo da organizujemo neko igranje, ne znam, možda i neko zajedničko snimanje da vi igrate sa mnom Fortnite, koliko vas Fortnite zanima. I završili smo na prvom mjestu, što mi je jako čudnovato jer nisam očekivao da ćemo završiti zapravo na prvom mjestu, ali dobro. Prvo mjesto za nas. Platinum 1.23%, sad beše, rankovi ovdje idu, tj. Rankovi. Ovdje idu tako što idu na gore, Platinum 1, Platinum 2, 3, 4, tako? Je li tako? Ako se ne varam. Ok. Što znači da ćemo... Iskreno ne znam da li možemo u ovoj epizodi da
izguramo ceo Platinum 1, pa da uđemo u Plat 2. Nisam baš siguran za to. Ali definitivno možemo da se popnemo. Eto. Prvi game, prvi smo, završili smo kao prvi, prvoplasirani, to apsolutno nisam očekivao, tako da, dobro, okej, okej, okej. Eto, kao što vidite, igram Donatello skin, ko nije gledao, preporučujem da pogledate Ninja Kornjače. Ukoliko nemate na televizoru, zamolite vaše roditelje ili koga god, nekog starijeg, da vam pomogne da gledate Ninja Kornjače. Preporučujem svakom detetu da gleda Ninja Kornjače, meni se najviše sviđa Donatello. Jeste da je Donatello ovaj, jedan od najmirnijih, to jest razlog zašto se meni sviđa, jeste zašto je jedan od najmirnijih i zato što najviše voli tehnologiju od svega. Eto. Tako da, skromno preporučujem da gledate Ninja Kornjače. 38% boost, malo smo očajni ovog puta. Malo nismo uradili šta treba. Pokušamo da napunimo. Biće ovo dobra priča, može boost. Može i malo da se drifta. Može iskreno malo više da se drifta. To je moglo da se desi. Nemojte se sudarati sa mnom, molim vas. Ej, dečko. Bez sudranja samo, zamolit ću. Propustili smo boost. Ne razmišljam šta radim. Bitno je meni da ja vozim, to je bitno. Šesti smo trenutno, lele, majko sve. To ono što sam pričao, ovaj, nisam baš siguran kako će ići naš ranked u Rocket Racingu nadalje, zato što sam već ušao u Plat 1 i vidim da je već ljudima žurba i borba je ozbiljna, tako da ne znam baš koliko ćemo moći da napravimo neki pametan rezultat. Ajde, i ova mapa je toliko očajna zato što ima samo pravaca, nema niti jedna krivina za lep drift, za skilled drift, da zapravo moraju nešto da urade drugari protiv nas, da moraju zapravo da driftuju. Tako da ne očekujem nešto mnogo od ove partije. Ajde, možda završimo na petom mjestu, ja ću biti zadovoljan. Iskreno. Ako završimo na petom mjestu, ja ću biti zadovoljan. I meni će to biti skroz okej. Iskreno bit ću baš zadovoljan ako završimo na petom mjestu. Ne, bože, slupao sam se. Joj, bit ćemo posljednji, last lap. Za dragog TKD Spaleta koji je sleteo s mape. Ništa se pametno nije desilo, da li može da se vrati na svoju poziciju, prolazi između dvojce. Posljednji krug je u pitanju. Traži taj drugi boost, međutim nema, deseta pozicija, ispred njega su do duše neki dragi momci, puni za drugi boost, drifta za drugi boost. Drugi boost je tu, da će ga iskoristiti, hoće, nemaš i prvi. Ide drugi, ide i drift, vratio se na petu poziciju, interesantno. Da će dobiti posljednji boost, da će dobiti boost za kraj. Nema boosta za kraj, završamo na šestoj poziciji. Ej, da se nisam slupao, iskreno, možda. Možda u prvih tri. Dobro, popili smo se, znači sa šestom pozicijom se penjemo nekih, pa, 5%, ajde. Eto, znači iskreno, da budemo u top 5, svaki game bi bilo okej, eto. To je ono što ja mogu da vam kažem. Top 5 svaki game, okej, može, prihvatljivo. Top 3 svaki game, još bolje. Tražimo sljedeći meč. Leaderboard kaže da smo bili, pa, jedno 6 sekundi smo bili iza prvog.
6 sekundi za prvog, da se nismo slupali, verovatno bi mogli da uhvatimo drugo mesto, ajde. Da ne kažem prvo, drugo. Zato. Da se nismo slupali. Da se nadam da ova mapa ima dosta drifta, zato što meni odgovara mapa koja ima dosta drifta, jer je jedino što znam zapravo je da driftujem, ali kada je krivina u pitanju, a ne kada je pravac u pitanju. Jer na pravcu iskreno ne znam šta treba da radim i onda mi je to malo... Malo me koči. Malo mi je konfuzno. Malo mi je konfuzno što bi se reklo. Dragi drugari, mi startujemo kao četvrti. 11 od 12 su joinovali, čekamo da nam se priključe još igrača. Sačekat ćemo i to odbrojavanje, i to zeleno svjetlo, pa da vidimo šta se može uraditi u ovom gejmu. Startujemo kao četvrti, najverovatnije. Imamo ispred sebe tri bolje plasirane igrača. Kreće odbrojavanje, uskoro će i semafor. Za mladog TKD Spaleta. Semafor. Brzi semafor, 87% boosta. Izbija na prvu poziciju Nikola. Doduše izbijaju i ostali. Među prva tri sa njim takođe. Dobri driftovi, puni se prvi. Puni se prvi boost. Ide drift. Puni se drugi boost. Još malo pa je tu i drugi boost. Još malo pa je drugi boost tu. Nećemo da iskoristimo namerno. Bam. Nećemo iskoristimo namerno boosteve. Napunit ćemo treći, pa ćemo treći koristiti kao prvi. Ostala dva ćemo ostaviti za po potrebi. Zu. Idemo u drift. Puni se treći. Puni se treći boost. Malo smo mašili. Nema veze, ćemo dve zelene. Dobri smo. Mi smo na šestoj poziciji. Nema veze. Puštamo sve ispred nas. Puštamo sve da idu ispred nas. Puštamo sve, dolazi treći boost, ide taj treći boost, jako. Nikola zaobilazi par igrača. Spale zaobilazi par igrača, ide na sledeći drift. Oni ponovo treći boost, četvrta pozicija za njega, iskoristi jedan boost. Čisto da budemo malo kompetitivniji. Da budemo malo bliži, da budemo malo tu. Ide dobar activation nakon drifta. Aktivirao je to što je uradio. Zelena, bravo. Treća pozicija, moramo malo da ubrzamo sad, posljednji krug je u pitanju. Moramo promo, da li da promo da stižemo ovog prvog ili da samo vozim svoju neku bitku. Šta je mislio tam? Zoom. Da promo tog prvog da mu makar priđemo za leđa što se kaže. Dođi dečkonja, nemoj da nam bežiš. Malo smo džabe driftali, nema veze, ovo je posljednji lik. Stigli smo da zaobiđemo posljednji lika, samo ću to reći. Padamo na četvrtu poziciju, posljednji krug. Ide posljednji drift, zoom, zelena, nećemo zelenu, posljednju zelenu, uhvatimo četvrti. Završavamo na četvrtom mestu. Malo nam je falilo da budemo malo bolji, ali dobro. Sa četvrtog mesta mi uzimamo nekih 7-8% izgleda, što nije loše. S obzirom da treba da čekamo... Ok, dobili smo next 300, ma sam za malo dodam u lobby, ali dobro. No, ovaj momak je bio u prošlom gejmu, on je također bio prvi, tako da izgleda ovaj momak... Zna šta radi, zna kako treba se vozi i zna kako da igra ovaj mod. Svaka čast. Svaka čast, evo ruka. Eto, to je sve šta imam da kažem. Srčujemo sljedeći game. Malo smo se popeli, to je ono čemu sam pričao, bit će jako, jako teško da se zapravo... Možda čak mi ne dođemo do Diamonda. To je ono šta imam da kažem. Može se desiti da budemo ono neki mid igrači, da ne budemo nešto previše, to jest ja da nešto ne budem previše dobar vozač, jel? I da zapravo ne dođemo do Diamonda. Vidjet ćemo. Za sad se polako penjem. Polako. A to penjenje za...
to penjanje za Diamond će biti, ja mislim, mnogo teže. Mnogo, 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 mnogo teže. Vidjet ćemo. Evo ga momak koji će da bude prvi. White Wolf. Svaka čast, odličan si. I prosto oduševljen sam da je čovjek već dva puta prvi. Ne možemo da ga stignemo, zna šta radi, definitivno zna šta radi, momak. A to je ono što imam da kažem. Definitivno zna šta radi i zna kako vozi. Eto. Počinje odbrojavanje. Ja startujem kao drugi, ali sumnjam da ću završiti na zapravo drugoj poziciji. Ide semafor. 40% boost, malo smo oslabili ovaj put. Ovde zapravo ima zelene da se uhvate, ali dobro. Očigledno nijedan zelena nisam uhvatio. Dobro, ovo je već mapa gde morate malo da znate šta radite. Očigledno. Ovo je već mapa gde malo morate da pazite šta radite takođe. Zoom. Zoom. I ja nisam uzeo zelen. Ne vez. E sad, na svakom ovom bi trebalo da bude zelena, da. Zoom. Pa je dva, pa ide sredina, pa ide dva. Zoom. Ja, nisam uzeo. Ukoliko sam otišao preko nje. Ne mogu da verujem. Ništa, držimo se na drugoj poziciji. Ne, ja sam se aktivirao previše gore. Nikola, šta radiš? Šta radiš, Nikola? Nisam ti ja majka. Nisam ni zelan uzeo, ja, bože. White Wolf mi je na petoj poziciji. Da, mlađem bratu odigra, 100%. 100% je dao mlađem bratu odigra. Nema šanse da je on u petoj poziciji, kako je to moguće? Kako je to moguće, druže, dva put je bio prvi, prethodna dva gejma. Sad kao, ništa kao. Sredina nam treba, bravo. Sredina nam treba ponovo, malo smo se prevazišli. Ne lezi, idemo u drift, dobar. Dobar, može malo preskakanja, malo nežnog preskakanja da se ne aktiviramo u patos, tačnije u u krov gore, ne, nisam pokupio zelenu, bože, bože, zelena, zoom, bravo, idemo dalje, jedan je momak ispred nas i to daleko. Aj, ovo što me preteko nema veze, ali ovaj jedan je otišao, izgleda previše daleko. Molim te, zelena, ja, nisam uzao, ne mogu verati. Drugi, molim te, završim, drugi sam. Biće neki poena. Biće tog puša ka platinum dvojci u 2.09, ja sam bio 2.14, brate, lik je bio brži za 5 sekundi. Svaka čast. Svaka čast. Svaka čast momku koji je bio brži za 5 sekundi, brate mili. Znači, ne bi mogao da ga stignem ni sa biciklom, ne mislim. Ali dobro. Druga pozicija na trećoj trci, ukoliko se ne varam, treća i četvrta trka, nisam siguran, popeli smo se nekih, pa, 20% smo se popeli. 20% smo se popeli. 20% smo se popeli, iskreno, možda sam mogao malo više do sada, ali ajde. Dva put sam, znači u dva gejma, dva put sam se, eto, skršio da kažem. Izletao sam sa mape i sama mi igrica resetovala, naravno. Ovi ostali su prošli, ja sam ostao u mestu i to je to. Ali dobro, ajde. Ko radi, taj greši, šta sad? Idemo u sledeći game. Idemo u sledeću trku. Međutim, ovaj momak koji sam mislio da će biti prvi, koji je prethodne dve trke bio prvi, nije bio prvi. Zašto, dečko, nisi bio prvi? Ali možeš da mi objasniš. Ti si neko koji je pobedio dve za redom i ono, ostavio si nas za 5 sekundi, maltene sve. Tačnije, ajde kažemo, drugog koji je bio odmah tu kao iza njega, po znacima navoda. Ali ostavio ga je bukvalno za 5 sekundi.
I onda u ovoj trci malo pre bio je na kom peto mesto, šesto. Kako je moguće bre da si na petom, šestom mestu, čoveče? Počinje odbrojavanje, čekamo semafor. Odbrojavanje počelo, semafor. Malo spori semafor, 40% boosta za nas. Uff, nismo baš dobro. Zelene, ako bi mogli da hvatamo, bilo bi lepo. Prva uhvaćena, druga uhvaćena, treća ni ne treba. Imamo boost, bam, bam. Ovo je samo da budemo malo brži od svih ostalih trenutno. Može svaka zelena se pokupi. Može, može. Bravo, momci. Ne treba nam to gore, to nećemo da rizikujemo jer pojma nemam da vozim obrnuto, iskreno. Imamo boost, bit će to dobar boost, bravo ja. Idemo na prvu poziciju. Da ćemo to ostaviti, ne znam, da ćemo ostati na prvoj poziciji, apsolutno nemam pojma. Ali znam da smo boli zeleno, dobijemo boost, skrišemo odmah boost. Idemo napred. Idemo na zelenu, bam, jedna zelena, druga zelena. Možemo u drift, uff, kako me zaustavi čovjek. Imamo borbu između nas trojci, izgleda. Dobar drift, bravo. Žao mi je da iskoristim sad drift, ovaj boost. Tako ću za sad samo da ih pratim. Eto da i budem iza njih, da imamo taj... ne sve kako se zove to. Kada pratite nekog pa dobijete taj... Uf, dobro, ova dvojica se odvajaju, nećemo to dozvolimo baš to tek toliko. Molim te, zelena, ništa, dobro, možemo u zelenu, ba, možemo. Možemo buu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 
Nema to veze, ne, ovo nismo želeli, u redu, sve je u redu. Izbijamo na prvu poziciju, prvi. Pravovremeno iskorišćeni boostovi od strane Tekvondo Spaleta, koji završava na prvoj poziciji, drugi je bio odmah tu. Drugi je bio odmah tu za 400 tinke smo bukvalno dobili, što znači ide veliki plus, ide velikih 10-15%, napunit će se taj rank 3 cap, nakupit će se taj, ti postoci će se nakupiti za platinum dvojku, idemo ka platinum dvojci, prešli smo polovinu platinum keca, srčujemo sljedeći game, ovo je bio lab game, pravovremeno iskorišćeni boostovi, znači da smo zapravo uspeli da uradimo ono što treba. Bravo Nikola, evo jedan aplauz za tebe. Ovo je bilo lepo. Ovo je bilo lepo, međutim, vidjet ćemo što će biti u sljedećem game. Ja se nadam da uživate uz kanal TV Rene Sport, ja se nadam da se vama sviđa Fortnite Rocket Racing, ukoliko vam se sviđa. Dođite i javite mi to na YouTube kanalu TKD Spale ili mi javite to na Instagramu TKD Spale, gdje god želite, TikTok, šta god vas više interesuje, zanima, ne znam. Ne znam i ne zanima me, tu sam, na svim platformama me možete naći i tu sam za vas, definitivno. Da nema vas, nema ni mene, tako da... Odmah idemo u odbrojavanje. Mi smo samo napunili lobby koji je već čekao nas, u redu, u redu, idemo u odbrojavanje, semafor... Brz semafor, 80% boosta za nas. Lepo smo krenuli, međutim, trojice izbijaju ispred nas. Ovo je bilo lepo. Može taj boost da se puni. Može taj boost da se puni. Može taj boost da se iskoristi. Jedan također. Idemo gore. Gore su zelene, to znam. Zapamtio sam ovu mapu. Bravo. Idemo još gore zapravo. Bravo. I ovdje bi trebalo da ima jedan zelan, ne? Nema, dobro. Dobro. Ovo mapa je očajna. Loša je mapa jako iz razloga što nema drifta. Nema krivina za drift apsolutno nigde i maltene da ne kažem u prazno driftate. Neću ja kažem, vidi ga. Šta? Jao, ja držim kočnicu. Jao Nikola, bože, ja držim kočnicu. Nema veze, idemo sa posljednjem mjesta. Sa posljednjem mjesta ostala su dva kruga, pazi sad ovaj comeback. Jeste spremni za ovo vraćanje? Da li ste spremni za ovo vraćanje?
Bam. Samo posmatrajte ovo vraćanje. 11. pozicija. Samo je reset da se spremni za ovo vraćanje. Bam. Bam. Izbegavamo sve da se ne sudarimo. Izbijamo na petu poziciju. Bez obrazluk. Od strane tekvondo spaleta. Uuu, da ću zakačiti, neću. Bravo ja. Može jedan boost. Ide još jedan. Dolazi još jedan boost. Taj čuvamo za kraj. Taj čuvamo za kraj. Taj čuvamo za kraj. Sad treba da idemo na ovaj... kako se zove? Slipstream. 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 Setio sam se kako se zove. Slipstream. Slipstream mi treba. Slipstream mi treba. Idi spred mene, molim te. Bravo, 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 bravo. Dobijamo slipstream. Dobijamo slipstream. Dobijamo slipstream. Bićemo malo brži. Peta pozicija. Vidimo svih petoro ispred. Tu je ova zona. Idemo boost. Izbijamo na četvrtu poziciju. Bolje išta nego ništa. Još jedna trka ostaje. Imamo vremena za još jednu trku. Rank 3 cap kaže sljedeće. Na 63% platinum keca. Jedino što je bitno jeste da idemo napred sve vreme. Znači svaki game, nebitno da li je bio malo bolji, malo loši, idemo napred sve vreme. Isto tako u životu, nije bitno da li je dan bio dobar ili loš ili ovakav ili onakav, bitno je da radite ono što treba da radite i ono što volite da radite. Tako da mi se trkamo trenutno. Jedan game je bio, ne znam, win, drugi game je bio drugo mesto, treći game je bio četvrto mesto, peti game je bio peto mesto, nije bitno kako ide. Bitno je da mi idemo unapred i da napredujemo. Platinum 1, 63%, prethodni meč završen na četvrtom mestu. Nisam mogao da budem među... nisam mogao sigurno budem prvi, zato što nema drifta. Zato što nema dovoljno krivina. Ja volim mape koje imaju dosta krivina i mnogo mi lakše da igram mape koje imaju previše krivina. Zato što sam dobar jedino u tom kao driftovanju, jel? Da kažemo. Jedino mi to ide lepo i onda iz tog razloga mi to zapravo i treba. I jedino to mogu da se malo možda, ajde da kažemo, pokažem. Odbranjama je kreće, lobby je popunjen, ima nas 12-oro, troje ispred mene, četvrta pozicija za start mladog TKD Spaleta. Semafor. Bam. 100% boosta. TKD Spale. 100% boosta. Puni se taj prvi boost takođe. Da može da se aktivira. Ovo je odlična mapa sa krivinama koje imaju dosta drifta. Što meni zapravo odgovara jako. Možemo da aktiviramo jedan boost da vidimo šta se dešava. Idemo daleko. Dolazimo na kaldrmu. Skadarlija je u pitanju. Bam. Može ovde, može i boost. Malo se odbijamo, malo preterujemo, malo preterujemo. Malo preterujemo, međutim izbili smo drugu poziciju. Prvi je jako dobar, ne znam da ću moći prvo da stignem. Ne znam da ću moći da budem drugi. Pošto svi igraju kako treba, očigledno. Slipstream smo uhvatili, ide dobar drift. Ide zapravo odličan drift, ide još jedan dobar drift, malo gazimo po pesku, nema to veze. Uf, ne, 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 treba nam druga strana, bravo ja. Osma pozicija, zoom. Pokušavamo, preskočimo sve, ide kaldrma, ide skadarlija. Može još jedan boost. Malo preterujemo. Pesak. Malo preterivanja. Pušta se gaz da bi se skrenulo. Kako skretanje. Malo smo se udarili. Posljednji krug. Ide dobar, dobar, dobar. Treba nam još jedan. Treba nam još jedan boost minimum. Izvuci tu krivinu. Bravo. Ajmo u sljedeću krivinu. Bravo. Može i ova krivina. Bravo. Zu. Sad nećemo ovdje da iskoristimo boost. Nego ćemo odavlje da iskoristimo boost. Imat ćemo za još jedan. Molim te, igrice, ako može malo jače da se skrene. Pesak, peto mesto, svi ga driftuju dobro, svi igraju dobro. Molim te još jedan boost. Molim te još jedan boost. Sedma pozicija, jao bože, za kraj smo odradili. Jedu od dobrih pozicija, nećemo da se lažemo. Sedma, u stvari nije dobra pozicija, ajde, najgora pozicija danas, ali međutim, vrlo dobra trka. Svi su bili dobri, zapravo svi smo bili tu na neki sekund, i po, dva, dve, tri. Odlična trka i to mi se jako dopada.
i to je sve bilo jako lepo s moje strane. Ja se nadam da ste uživali. Ostanite uz kanal TVRN Esport. Ja sam Nikola Spajić, Tekmondo Spale. Kao što možete vidjeti, možete me pronaći na TikToku, Instagramu, YouTubeu, gdje god zamislite TKD Spale ili Tekmondo Spale. I do sljedećeg viđenja, doviđenja. Ćao!